Nadici Ganli, danas je otvorena prva Beogradska olimpijada sporta i rekreacije penzionera, a gradonačelnik Beograda tom prilikom poručio je da će grad učiniti sve da našim sugrađanima trećeg doba bude što mirnije i bezbednije uz brojne aktivnosti i druženja. Čini mi se da nekada na naše bake, deke, ljude trećeg doba zaboravimo, da im posvetimo više pažnje, da im posvetimo više vremena, da im posvetimo, da pokušamo da im eto taj period života koji bi trebao da bude neki najmiriji period života, organizujemo na neki bolji način, kvalitetniji način. I tome sam dosta posvećivao pažnju u Novom Beogradu i pokušat ću to ukoliko mi budu uslovi dozvolili da to uradim i ovde. On je dodao da nema razloga da se organizacija takvih događaja ne nastavi na teritoriji celog grada, mada je, kako je naglasio, dosta toga i do sada urađeno. Ja želim da vam se zahvalim na svemu što ste uradili, u vašem radnom veku pre svega, i da pokušamo svi da omogućimo da ovo neko treće doba vam prođe u koliko toliko što mirnije, lepše, zadovoljnije, organizovanije, da možete među sobom da se družite i da provedete lep taj period života. Šabić je izrazio nadu da će manifestacija proteći u najboljem redu, jer se grad potrudio da učesnicima olimpijade obezbedi najbolje uslove. Ja sam puno puta na Novom Beogradu slične stvari organizovao, od izleta preko raznoraznih akcija, druženja, programa koji su bili namenski samo posvećeni penzionerima, i oni su bili uvek najposećeniji i uvek je tu bilo najbolje i najlepša atmosfera. Nema razloga da to ne nastavimo da radimo ni u čitavom gradu. Predsjednica Gradske organizacije penzionera i članica Gradskog veća Ružica Belanović uručila je ovom prilikom posebnu plaketu gradonačelniku Beograda. U okviru olimpijade, u kojoj učestvuje oko 250 penzionera, petočlane ekipe takmičiće se u pet disciplina – štafetno brzohodanje, fudbal, košarka, pikado i šah.